2. oktobar 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti, vredi se fokusirati na rešavanje važnih pitanja. Danas ćete biti posebno pažljivi na detalje, pa ćete primetiti ono što je drugima izmicalo. Verovatno će upravo zahvaljujući vašim naporima biti ostavljeni neki porodični problemi koji su prethodno sve brinuli. Danas će biti više briga nego inače, jer ćete verovatno morati da se umešate u tuđe stvari i ispravite greške drugih. Ipak, bit će vremena za komunikaciju sa prijateljima i za prijatan susret sa osobom koje vam nedostaje. Horoskop posao. Danas nikome koga poznajete ne bi trebalo da pričate o svojim planovima i nadama za budućnost. Nehotična obična ljudska zavist vašeg sagovornika može vam doneti neuspeh. Bolje je držati svoje misli u tajnosti i govoriti o uspehu kao svršenom činu. Horoskop zdravlje. Sada onovi ne bi trebalo da sami donose odluke o metodama lečenja, čak i ako je potrebno. Odložite događaj bar za sutra, bit će više šanse da ne pogrešite. Horoskop ljubav. Zvezde će danas testirati ovna na diplomatiju, izdržljivost i toleranciju. Moguće je i kratak test o poznavanju lepog ponašanja i što je posebno važno o njihovom vladanju u konkretnim situacijama. Ovnovi koji prođu ove testove dobit će dragocenu prednost na pragu teškog perioda u vezi. Bik. Horoskop opšti. Događaj ovog dana će vam pomoći da sagledate svoju uobičajenu situaciju sa potpuno nove tačke gledišta i shvatite kako da postupite da biste postigli svoje ciljeve. Mnogi bikovi danas će iznenaditi druge neobičnim postupcima i smelim odlukama. Ljudi koji su vas ranije potcenjivali shvatit će koliko su pogrešili. Moguće je da će početi ljubavna veza koja će vam doneti prijatna iznenađenja i nezaboravne trenutke. Ovdje se možete osloniti na svoju intuiciju, neće vas izneveriti, sigurno će vam reći kako da postupite najbolje. Horoskop posao. Ne dozvolite sebi da budete lenji, čak i ako to zaista želite, inače ćete propustiti šansu da postignete uspeh. Neki ljudi mogu da vas naljute, ali ne treba verovati glasinama i tračevima, možete podleći provokacijama i postati žrtva tuđih manipulacija i intriga. Bolje radite male stvari i rutinski posao. Horoskop zdravlje. Danas vam zdravlje neće smetati, ali to ne znači da možete da se opustite. Ono na šta treba da obratite posebnu pažnju je zdravlje vaših najmilijih. Počnite sa dijagnostikom, pa ćete brzo sve razumeti. Horoskop ljubav. Danas će prva polovina dana biti najnapetija u odnosima bika. Moguće je da će se jučerašnja svađa, prizor ljubomore ili avantura nastaviti. Iskrena ljubav može izgledati kao neprijateljstvo. Stepen strasti će se spustiti uveče, možda će se neke aspekte situacije poneti sa humorom. Blizanci. Horoskop opšti. Povoljan dan za komunikaciju. Dobro se slažete sa raznim ljudima, možete ugoditi bilo kome. Brzo se nosite sa tekućim zadacima, ostavljajući dovoljno vremena za razmišljanje o novim projektima i planovima. Pitanja vezana za dom i porodicu i organizaciju svakodnevnog života se brzo i uspešno rešavaju. Druga polovina dana obradovat će vas lepim vestima i prijatnim posetama. Moguće je da će vam u posetu doći ljudi koji su vam zaista nedostajali. Biće prilike da razgovarate o nečem važnom sa osobom koja mnogo zna. Horoskop posao. Budite oprezni sa papirima i dokumentima, greške napravljene ovog dana će vam trebati dosta vremena da ih ispravite. Zvezde vam obećavaju uspeh samo ako pokažete karakter i samouvereno idete ka svom cilju. Dan nije pogodan za rutinski rad, ovog puta nećete biti dovoljno pažljivi. Horoskop zdravlje. Na ovaj dan, blizanci bi trebalo da se više bave fizičkom aktivnošću. Danas je dobro vreme da počnete sa dijetom, pa pokušajte da izaberete onu sa kojom možete postići najbolje rezultate. Pokušajte da izbegnete bilo kakve kozmetičke procedure, čak i ako na prvi pogled izgledaju bezopasno. Posebno obratite pažnju na stanje gastrointestinalnog trakta. Horoskop ljubav. Raspoloženje blizanaca može ostati promenljivo do noći, ali njihova osjećanja prema voljenoj osobi su nepromenjena.
Međusobna simpatija može se pokazati kao ostrvo harmonije u pozadini promjenjivih okolnosti. Zvezde savjetuju da na svaki mogući način održavate prijatan kontakt i izbjegavate razgovore na ozbiljne teme. Rak. Horoskop opšti. Brzo ćete se izboriti sa onim što vam je do sada izgledalo veoma teško ako se od samog jutra upustite u ozbiljno raspoloženje. Biće odgovora na pitanja koja su sve zbunila. Ne samo da ćete srediti svoje poslove, već i pomoći drugima ako je potrebno. Dan će biti veoma povoljan za komunikaciju. Nemojte se plašiti da započnete razgovore o stvarima koje su ranije izazivale mnogo neslaganja. Ovog puta niko neće hteti da se svađa, a rješenje koje će se svima dopasti bit će brzo pronađeno. Jedina oblast koja će zahtevati oprez su financije. Bolje je uzdržati se od neplaniranih kupovina i transakcija. Horoskop posao. Glavna poteškoća današnjice za rakove bit će nedostatak samodiscipline. Zbog toga možda nećete moći da završite svoje zadatke ili odložite rokove. Međutim, ako treba svaki dan da izveštavate o obavljenom poslu, morat ćete sve da uradite kako treba. Vredi unapred razmišljati o tome kada početi sa sprovođenjem plana. Što se tiče ostalih projekata u kojima ste već uključeni, poslovna aktivnost će ostati na istom nivou. Horoskop zdravlje. Povoljan dan za početak mršavljenja, dijete i fizičku aktivnost. Danas ćete se osjećati na površini ako preuzmete inicijativu i ne ograničavate previše svoju pokretljivost, posebno ujutru. Čuvajte se brze hrane i previše začinjenih jela, danas mogu negativno uticati na vaš izgled. Horoskop ljubav. Danas je rakovima teško da se dogovore sa partnerom oko nečega važnog, rezultat će biti polovičan. Slobodni rakovi ne bi trebalo da idu na sastanke, osim ako nisu usavršili svoje opšte veštine socijalizacije. Rakovi, čija je pažnja okačena između dva kandidata koja im se dopadaju, teško će napraviti izbor. Lav. Horoskop opšti. Verovatna su prijatna poznanstva i susreti sa ljudima koji će igrati važnu ulogu u vašem životu. Intuicija vam nepogrešivo govori kome možete verovati, a od koga se treba kloniti. Poslušajte njene savete i nećete učiniti nešto zbog čega biste se kasnije kajali. Moguće je da će se otvoriti neke nove mogućnosti na profesionalnom planu. Imaćete priliku da se popnete na lestvici karijere ili značajno ojačate svoju poziciju. Moguće je da će prihodi značajno porasti. Gotovinska primanja su verovatna, ali još nije vredno trošiti primljena sredstva, kasnije će biti korisna za nešto važno. Horoskop posao. Danas je malo verovatno da ćete moći da odete dalje od svog praga, bit ćete previše zauzeti kućnim poslovima, pa ćete morati da odbijete prijatelje kada vas pozovu da idete negde sa njima. Ne računajte na duga putovanja danas, ali uveče će biti vrlo moguće okupiti bliske prijatelje. Horoskop zdravlje. Sport i fizička aktivnost će vam dati energiju. Horoskop ljubav. Lavovima je na današnji dan teško odoljeti, a ne oni sami nisu skloni da sebi ništa uskrate. Oni aktivno koriste svoj šarm i spremni su u svakom trenutku da pređu sa mekih taktika na upornije. Mnogi od njih su spremni da osvoje srce svoje strasti na bilo koji način, uključujući tajne ili ne sasvim etičke. Devica. Horoskop opšti. Malo je verovatno da će proći dan bez nesuglasica i sporove. Ponekad će biti teško slagati se čak i sa onima koje ste prethodno savršeno razumeli. Pre nego što podelite svoje planove, uverite se da su drugi zaista zainteresovani za njih. Moguće je da će sami realizovati svoje planove lakše nego pronaći dobrog pomoćnika. Biće prilike da se dobro odmorite. Neke device će se vratiti svom starom hobiju i to će im ponovo pružiti mnogo svetlih emocija. Uveče osoba sa kojom ste zaista poželili što ste raskinuli možda će vas podsjetiti na sebe. Horoskop posao. Za one device koje žele da pokrenu sopstveni posao, dan će doneti sreću. Stoga, prvo, zatražite podršku osobe koja je uticajna u ovom pravcu. Oni koji su danas okupljeni na intervju sigurno će ga proći i biti zadovoljni sobom. Dve kompanije će odmah ponuditi saradnju sa njima, tako da je garancija profita u budućnosti maksimalna.
Predstavnici ovog znaka koji ne nameravaju da menjaju posao dobit će povećanje plate. Ako vam predstoji poslovni sastanak, onda vam je zagarantovan uspešan ishod pregovora. Horoskop zdravlje. Apatija i slabost mogu biti karakteristični za vas početkom ove nedelje. Međutim, pred kraj, vaš život će biti ispunjen srećnim trenucima, uzbudljivim putovanjima i divnim ljudima. Bilo koja opuštajuća infuzija će vam pomoći da se nosite sa slabošću, dobre su tinkture od nane ili hajdučke trave. Horoskop ljubav. Na današnji dan, zvezde ne savjetuju devicama da preuzmu romantičnu inicijativu. Istrajnost u svojim postupcima i forsiranje događaja posebno je nepoželjno ako je vaš partner škrt na emocionalnim povratnim informacijama i nije oduševljen onim što se dešava. Da ne biste upali u nevolje, budite osjetljivi na njegovo raspoloženje. Vaga. Horoskop opšti. Dan obećava napredak u poslu i profesionalni uspjeh. Shvatit ćete kako da rešite probleme koji su izazvali mnogo nemira i kontroverzi u posljednje vreme. Dobro će doći znanje i iskustvo stečeno davno. Ljudi oko vas će biti prijatno iznenađeni vašim dostignućima. Ljudi koji su vas ranije podcenjivali shvatit će koliko su pogrešili. Emocionalna pozadina dana neće biti baš povoljna. Razmislite o tome šta bi vas moglo zadovoljiti i inspirisati, nađite vremena za ugodne aktivnosti. Mnogi vage će uživati u komunikaciji sa voljenim osobama. Horoskop posao. Nemojte žuriti sa donošenjem odluka, danas će verovatno biti prepreka i iznenađenje koja bi mogla potpuno da promene vaše planove za budućnost. U prvoj polovini dana, čuvajte se davanja savjeta, verovatno ćete kasnije biti krivi za tuđe greške. Predveče vaša aktivnost će biti obnovljena, pa iskoristite ovo vreme za rešavanje važnih pitanja i zadataka. Horoskop zdravlje. Dozvolite sebi da budete tužni, danas će vam raspoloženje biti teško i stalno će se menjati. U prvoj polovini dana postoji verovatnoće da će se srčana oboljenja pogoršati, pa pazite na svoje živce i pokušajte da ne pijete previše jaka pića. Slobodno potražite medicinsku pomoć ako to već duže vreme planirate. Horoskop ljubav. Danas zvezde vagama predlažu pouzdan put druželjubivosti i velikodušnosti, ali pod uticajem situacije često preferiraju drugačiji način, da ogledaju nedostatke i greške partnera, ponekad i da i nad sebi i njemu. To je slučaj kada u neslaganju oboje dobro i neko mora prvi da stane. Škorpija. Horoskop opšti. Dan neće proći bez iznenađenja, ali ipak nećete odustati od svojih planova i sigurno ćete ih sprovesti. Verovatno su neočekivane vesti iz daleka. Najverovatnije će se odnositi na vaš rad. Promjene u poslovnoj sferi će vas zadovoljiti jer će se zahvaljujući njima otvoriti nove mogućnosti i imat ćete priliku da se popnete na lestvici karijere. Kod kuće će biti više briga nego inače. Mogući su nesuglasice sa voljenima i napeti trenuci u komunikaciji. Ali nema razloga za brigu, sigurno ćete pronaći način da ublažite situaciju i izgladite grube ivice. Horoskop posao. Ne odustajte od svojih planova na pola puta, danas je verovatno da se nećete nositi sa onim što imate na umu. Mnoge škorpije će naići na neprijatna iznenađenja koja mogu da ih odvuku od posla, ali ne treba ići predaleko u njih, bolje je da uradite nešto što od vas ne zahteva mnogo truda. Zvezde savjetuju škorpionima da deluju sami, kako bi što pre postigli svoj cilj. Horoskop zdravlje. Moguće su prolazne glavobolje. Obratite pažnju na svoje zdravlje i odmorite se kada je to potrebno. Hidratacija i redovan odmor mogu pomoći u prevazilaženju ovih simptoma. Horoskop ljubav. Ujutro će se ljubitelji škorpije, po inerciji, fokusirati na juče. Ako žele da produže razgovor ili ga završe na pravi način, trebalo bi to da učine što je ranije moguće, jer će se uslovi promijeniti u popodnevnim satima. Moguće je da će se distanca ponovo pojaviti u komunikaciji sa vašom voljenom osobom. Strelac. Horoskop opšti. Imat će više posla nego što ste očekivali. Ali možete se nositi sa svime ako postupate dosljedno izbjegavajući haos i konfuziju. Danas je bolje ne pokušavati da rešite sva pitanja odjednom. Ali sasvim je moguće obratiti se nekome za pomoć, u blizini će biti ljudi na koje se možete osloniti u svemu.
Oni koji planiraju da provedu skoro ceo dan u društvu novih poznanika trebalo bi da budu oprezniji. Nemojte žuriti da sa njima delite važne informacije ili otkrivate bilo kakve tajne. Trebaće vam neko vreme da se zaista razumete. Horoskop posao. Pokažite aktivnost i inicijativu, ovo će vam pokazati put do uspeha. Iznenađenja su verovatno u prvoj polovini dana, pokušajte da ih iskoristite što pre. Kasnije uveče može doći do dodatnih poslova koje ne očekujete. Iskoristite ovu priliku da proširite svoje horizonte i sopstvene profesionalne veštine. Horoskop zdravlje. Danas ste možda skloni emocionalnim izlivima, pa bi bilo bolje da se kontrolišete i ne podlegnete negativnom uticaju drugih. Verovatno ćete imati koristi od vinih čajeva. Horoskop ljubav. Ovog dana, strelac se može suočiti sa potrebom da postigne nešto važno iz svoje strasti. Ako vaši napori nisu krunisani uspehom, zvezde vam govore da razmislite o izvodljivosti svojih pokušaja. Zvezde savjetuju usamljenom strelcu da pokaže hrabrost, kako bi izgradio sreću. Jarac. Horoskop opšti. Danas ćete imati priliku da ostvarite dugo postavljene ciljeve i uspete u nekim sasvim novim stvarima. Međutim, neće biti lako. Malo je verovatno da će biti moguće izbeći takmičenje ili sudar sa jakim protivnikom. Teško je odoleti vašem pritisku, pa će protivnici verovatno uskoro tražiti milost. Budite uporni i ne odustajte. Zvezde upravo to očekuju od vas. Dan će vas sigurno obradovati dobrim vestima, inspirativnim vestima. Moguće je da ćete zahvaljujući njima shvatiti šta želite da promenite u svom životu i kako to možete učiniti. Horoskop posao. Na kraju dana, jarčevi će na poslu biti nezamenljiviji nego ikada. Komponente uspeha danas bit će kreativna inicijativa, kao i posvećenost poslu. Možda ćete radikalno promijeniti svoju sudbinu zahvaljujući zanimljivoj ponudi menadžmenta. Šta god da se desi danas, nemojte biti previše zahtevni prema sebi i drugima i prihvatite okolnosti kakve jesu. Vaše finansijsko stanje danas neće izazvati zabrinutost. Samo budite izuzetno oprezni u svojim oštrim izjavama. Horoskop zdravlje. Povoljan dan za čitanje, pasivni odmor i planiranje začeća, danas ćete biti skloni da se opustite nego da budete aktivni. Pazite da jedete previše, to može negativno uticati i na vašu figuru i na vaše blagostanje. Budite oprezni sa lekovima, verovatne su alergije i pogoršanje zdravlja, posebno u popodnevnim satima. Horoskop ljubav. Današnji astrološki uticaj će zahtevati od nekih jarčeva da mobilišu sve svoje vitalne snage. Samo u ovom slučaju ćete moći da prevaziđete prepreke sa kojima se suočavate. Samci jarčevi, pokušajte da se raspitate iz pouzdanog izvora o potencijalnom partneru. Vodolija. Horoskop opšti. Dan će biti nemiran. Međutim, iznenađenje koje će to sigurno doneti bit će prijatna. Primetne promjene na bolje su verovatno tamo gdje ih uopšte niste očekivali. Možete preuzeti inicijativu u ličnim odnosima, zahvaljujući tome, mnoge stvari će ispasti baš onako kako biste želeli. Neobični sastanci i poznanstva će verovatno ostaviti snažan utisak na vas. Moguće je da ćete zahvaljujući njima shvatiti kuda biste dalje želeli da se krećete, koje ciljeve treba da postignete. Lako ćete se sprijateljiti čak i sa onima koji su potpuno drugačiji od vas. Horoskop posao. Danas se na vašem učinku može pozavidjeti. Bilo koji čak i najteži zadaci bit će vam na dohvat ruke, zahvaljujući vašoj mašti i kreativnom razmišljanju. Imaćete potpuni red u svojim finansijskim poslovima. Ako imate ozbiljan posao na umu ili želite da obavite veliku kupovinu, pokušajte da to uradite u toku sljedeće nedelje. Horoskop zdravlje. Nije najbolji dan za fizičku aktivnost, danas ćete biti pasivni i nećete moći da uradite ono što ste planirali, posebno u prvoj polovini dana. Umjereno se odmorite, opustite i čitajte, doneće vam blagodati i prijatna iskustva. Prema večeri, pokušajte da se okupate i dobro odmorite, hidromasaža i bilo koje vodene procedure će vam koristiti. Horoskop ljubav. Zvezde poručuju Vodoliji da danas ne treba da štedite na emotivnim impulsima u odnosu na voljenu osobu.
Ako još uvijek niste pronašli svoju srodnu dušu, pokušajte da se fokusirate na pozitivne misli. Ovo će pomoći privlačenju pravog partnera. Ribe. Horoskop opšti. Morat ćete da uradite nešto prilično dosadno. Ali pokušat ćete da sve shvatite što je moguće ozbiljnije, a to će vam omogućiti da izbegnete greške i brzo postignete željeni rezultat. Malo je verovatno da će neko ponuditi pomoć, ali ovo će vas više usrećiti nego rastužiti. Teško da želite da gubite vreme objašnjavajući šta i kako treba da se uradi. Iako će biti mnogo briga, imat ćete vremena za susret sa prijateljima, neku vrstu porodičnog događaja ili kućni odmor za svoje najbliže. Lepo ćete se provesti sa onima do kojih vam je stalo. Romantičan sastanak će biti neobičan i nezaboravan. Horoskop posao. Transakcije sa osobom u znaku lava imate dovoljno šanse da uspete. Budite kolegijalni od reči pa će vam se dvostruko više vratiti. Imat ćete mogućnost poslovanja i na polju inostranstva gdje vas očekuju odlične partije. Iskoristite ovaj potencijal aspekata vezanih za vaše polje financija. Horoskop zdravlje. Dobar dan za poboljšanje raspoloženja i blagostanja, dobijanje snage i samopouzdanja. Vaše blagostanje i raspoloženje zavisit će od vaše aktivnosti i odlučnosti, pa pokušajte da se ne opustite, posebno u prvoj polovini dana. Bavite se fizičkom aktivnošću u kasnim popodnevnim časovima, doneće vam radost i prijatne utiske i emocije. Horoskop ljubav. Sada je loše vreme da budete sami sa sobom. Određeni događaji u životu će verovatno izazvati jak emocionalni stres. Tačka gledišta prijatelja će vam pomoći da vidite pravi izlaz. S ljubavlju ne treba žuriti, ali verovatno nema potrebe da gubite vreme na prve ljude koje sretnete. U isto vreme, ako želite da dobijete pozitivan navoj na predstojećem događaju, onda je bolje da ne tražite romantiku tamo. Imajte na umu da nema potrebe da mešate posao i odnose. Vreme provedeno sa porodicom neće biti izgubljeno. Istina, možda je trenutno bolje da se nagomilana pitanja rešavaju razgovorom. Neće biti ubedljivih razloga za sporove.